Kolega Obradoviću, vi po amandmanu nemate osnova za repliku, jer ste primetili da sam prekinuo kolegu Konstantinovića, ali možete naravno po amandmanu. Izvolite, narodni poslanik Boško Obradović. Apsolutno podržavam amandman kolege Đorđa Vukadinovića iz ugla da naša država ne može kao svoj prioritet da postavi školovanje migrantske dece koja su se zatekla u Srbiji. Znači, ima ova država druge prioritete. Međutim, mi smo iz izlaganja koleginice Maje Gojković jasno shvatili šta su državni prioriteti kada je ona rekla da neće pomagati migrantima da odu iz Srbije. Šta to znači? Da će im pomagati da ostanu u Srbiji, dok za to vreme naša deca odlaze iz Srbije. Znači, to je suština vlasti Srpske napredne stranke. Migranti da ostanu, naša deca da odu. Dakle, to je ono što je naš problem kada govorimo o ovoj temi. Znači, mi imamo 1.000.000 izbeglica sa bivših jugoslovenskih prostora. Mi smo najveći izbeglički narod u Evropi danas. Da li je onda normalno da ako nismo rešili pitanja naših izbeglica, rešavamo pitanja izbeglica sa nekih drugih prostora? Uostalom, nismo u tome usamljeni. Isti stav koji ja ovde izlažem danas u Narodnoj skupštini Republike Srbije ima i većina građana Evropske unije i širom Evrope postoje političke organizacije koje imaju potpuno identičan stav. Pogledajte samo Višegradsku četvorku, pogledajte dakle Poljsku, Slovačku, Češku, pogledajte posebno Mađarsku sa kojom Srpska napredna stranka neguje posebne odnose sa Viktorom Orbanom. Pogledajte kako su oni zaštitili svoje granice od migrantske krize. I zaista u tom smislu navoditi neke primere iz prošlosti kada smo mi ovde gostoprimljivo dočekali Slovence. Jesmo, svaka čast Srbima kao gostoprimljivom narodu. Potomci tih Slovenaca su ubijali naše vojnike u tenkovima 1991. godine. Ili možda kako smo spasili 500 savezničkih pilota? Naravno da jesmo. Kako nam je to vraćeno? Tako što je đeneral Draža isporučen komunizmu ili tako što su nas Amerikanci bombardovali 44. i 95. i 99. Pustite vi to naše gostoprimstvo koje nam se vratilo krajnjim zlom. Mi ovde govorimo o drugoj stvari. Govorimo o tome, kao što kaže uvažena koleginica Rakonjac, da je ovde zatvorena balkanska ruta i da nema dalje, da neko od Srbije želi da napravi najveći azilantski centar u Evropi i da svi oni migranti koji neće biti dozvoljeno da uđu u Evropsku uniju ostanu u Srbiji. To je ono o čemu vam mi ovde govorimo. Zašto su uopšte migranti na toj migrantskoj turi ka zapadnoj Evropi izlazili iz Evropske unije? Zašto kad su ušli u Grčku nisu preko Rumunije i Bugarske otišli za zapadnu Evropu, nego su izašli u Makedoniju i u Srbiju? Znači, ko namerava, dakle, da naseli Srbiju migrantima? U naša prazna sela, u naše granične pojaseve, u naše, dakle, pasivne krajeve u kojima nema stanovništva. Je li to ideja Srpske napredne stranke, da naselite Srbiju migrantima, a da naša deca, desetine hiljada njih godišnje odlaze iz Srbije? Dakle, niko u Dverima, i da to ponovim po ne znam koji put, nema ovde problem sa decom, migrantima koji zaista nisu krivi za sudbinu koja ih je zadesila. Ali ko je kriv za njihovu sudbinu? O tome vi nećete da kažete. NATO pakt, Amerika i oni koji su uništili njihove države, koji bombarduju njihove narode i zbog kojih oni sada ne žive u svojim otadžbinama. Da li mi možemo da rešimo to pitanje? Ne možemo da rešimo to pitanje. Neka ga rešava NATO pakt, koji je izazvao tragičnu sudbinu sve te dece. Deca ovde da budu primljena, deca da maksimalno budu pomognuta u svakom pogledu, zdravstvenom, svakom drugom, obrazovnom, da, u migrantskim centrima im se izađe u susret, neka uče engleski, neka uče srpski, dok su tu. A mi da im pomognemo da odu tamo gde su nameravali da odu, a to je zapravo zapadna Evropa. Što neće zapadna Evropa više da prima migrante? Hoće nama onda da stavi na teret da mi primimo sve one migrante koje neće da primi zapadna Evropa? Jel to vi naprednjaci hoćete od Srbije? Da naselite Srbiju migrantima, a da naša deca odu iz ove zemlje i da naša deca završe širom rasejanja na ovoj planeti? To je rekla Maja Gojković. Nećete da im pomognete da odu. Hoćete da im pomognete da ostanu, hoćete da zaštitite, dakle, migrante, a naša deca koja odlaze zbog vaše vlasti, ko će njih da zaštiti?